Ova poslanička grupa Evropske levice i zelenih je imala najveće razumevanje za Srbiju i za sve probleme kroz koje je prolazila Srbija i srpski narod. Postoje mnoge programske sličnosti između Socijalističke partije Srbije i njihovih partija koje se nalaze u Evropskom parlamentu. Mi želimo razvoj te saradnje, želimo naravno da se principi po kojima se levica odlikuje, a to su pre svega principi socijalne pravde, jednakosti, solidarnosti, još više ističu ovde u Srbiji. Mi smo, da tako kažem, jedina autentična partija levice u Srbiji i veoma smo zainteresovani da imamo veoma konstruktivnu i aktivnu saradnju sa našim bratskim partijama iz Evrope. Mi dolazimo iz Nemačke, levica smo, Die Linke, tako se zove partija, i mi želimo da uspostavimo već sada saradnju sa srodnim partijama, s obzirom da očekujemo da u budućnosti imamo jednu novu Evropu koja će više biti socijalne pravde, i mi želimo već sada da nađemo partnere za taj budući rad. Srbija nije samo država, Srbija je život, Srbija je delo za srce, a Socijalistička partija Srbije je partija za spravedljivu Srbiju. Dobro govorite srpski. Da? Hvala. Srpski, malo češki, dobro. Pošto smo slovenski narod i razumemo se.